šta misliš o tvom prelasku, o Monaku, kakvi su bili pregovori, kakvi su tvoji utisci što se toga tiče da ćeš preći ovaj u Monaku? Pa, dugo sam razmišljao o Monaku i o tom transferu i odlučio sam da je to najbolje za mene. Jako sam srećan što sam potpisao za njih i mislim da sam izabrao pravi klub, klub koji voli mlade igrače, tako da mislim da sam napravio jedan veliki korak u napred, što je najbitnije, dobar korak. Znaš da je tamo jedan od samih najpoznatijih igrača Glavin, da li ga poznajete, da li ste imali prilike da pričate sa njim? Nisam ga još upoznao, gledao sam jednu utakmicu i mnogo mi se svidio, znam ga još i od ranije, reči o kvalitetnom igraču, ali nismo još pričali, ali sigurno ćemo se upoznati tamo. Sa igračima našima iz Srbije, da li koji igraju u Evropi, da li si tražio neki savjet od njih, da li si se posavetao sa nekim što se tiče prelaska? Pa, u Partizanu ima dosta igrača koji su imali inostrane karijere, tako da oni su mi davali savjet. Не могу не спросить про сбор, как вам? Како иде у припреме и атмосфера на припрема? Заиста е одлично, имамо прелепе и сјајне услове овде на овом спортском центру и уживање радити и припремати се за наставак првенства.